Izvoli, najma dvije privilegije i morat ću tvoju majicu da uzmem u dobar nije. Hvala ti ajde, izvoli, ali moraš odmah da je obučeš. I tvoja majica je da dobro da li biste za novi Zvezdin dres menjali vašu košulju? Zvezdin dres? Da. Da ste mi ponili i bilo šta drugo, mislim bio bih jako neprijatan da Zvezdin dres po košulju. Zvezdale,